И после людям умер здесь на YouTube канал. На нас это снимаем. Hamburger challenge, значит hamburger с чилием. Я хочу попробовать, да поедемо. Али, значит, не хочу броять минуты, но нечто, ведь само ćemo ga пробовать, да его как поедемо. Мама тренутно реже бурек, па не мојте јој замерити. Зато что се чуе мало позитивно. Ево, ово је куплено у пекари Амфори, зашто вам превезано. Откутијавамо га, откутијавамо. Отварамо га, добар је. Али ако њима брата волићи на хамбургер и то са чилијем, сам мало. Ено слут настанемо, ово баш личи на донер. Мада мама каже да није. Ali okej, evo vjerovat ćemo joj da vidimo da li je ovo išta ljuto. Pošto meni čini da nije nikako. Za sad je sve pet. Odsad je sve dislike. Au! Voda. Gdje ćemo još pet vode. Ovo je prvi zalogaj da je ljut. Ovo je ljudi jako ljuto. Znači, a ja mislim da smo u negdje oko 5 zalogaja uspjeli da pojedemo da napijemo vodu, ali sad stvarno ljudi moramo. Evo ljudi vidite kako to izgleda, sve ovako crveno i ljuto je, ali je fino. Opa. Napriješ te znam da će to biti tvoje sobstvene. Ali ja snimam, a vi pričate. Ja štelam hamburger. Pola doni, pola hamburger. Ovo ću ja zvati Dono burger. Mama, ne možeš ga nikad pojesti do kraja, jel? Ja skladim da ću pojesti do kraja. Je li ljut? Onako, srednje. Još neki 5-6 gut u oni. Zaloga je uzeti da nije ljuto, ali boga mi. Thank you.
ali su mi snarba se ovoga čilija. Ljuto. Pola smo ga pojeli, znači već 5 minuta. Video ćemo da biti 11 minuta. Danas sam bio na Meci i Omči, premijera filma Macola. Sine! Jel da mama nije nikad, ni malo ljuta? To je spas onoga koji ima hemoriju. Ovo je pravo. Hajde, donesite mi još vode. Pa nisam ja. Hajde, stopiraj pa donesi. 60 dina. Ok, ljudi, nastavljamo. Znači, samo sam trebao da donesem vodu. Izmajala. Mislim da hoćeš. Malo tiše. Nemaš puno, znači možeš se pojesti. Ko ti? Ja vas imala vas pojesti, ostala bez ovoga mesa, moraš pojesti. Funny bunny. Ljudi,
Ovo se malo, znači, ovo se jako rijetko prodaje, ovako s čilijem. Takbir. Eto ljudi, znači challenge nije nemoguć, znači moguće je pojesti ovo, ne predstavlja nikakav problem, treba vam dvije čaše vode i pojestite ga. Lepo preporučujem ljudi koji ne vole čili, izazivam tri youtubera od koje ubrajam. Ajtin Zulić ili vam ga Clash opasni Zulić. Koga još? Bosnian Gaming R i Stoka Games. Stoka Gaming, da. Ćao! Ćao! Papa! Šalim se, ljudi, nisam onaj ko mali. Hvala za jedan subscribe. Ćao!